Pozdrav drugari i dobrodošli u jedan video sa pomalo optimističnim vestima kada je AMD AM5 platforma u pitanju, dakle ovo novo što je trenutno aktuelno, jer imamo neke vesti o novom chipsetu i to jest novim pločama koje nam stižu uskoro. Ne znam se još uvek tačan datum kad bi se to moglo desiti, kad bi te ploče mogle da se pojave, ali ja pretpostavljam negde sa izlaskom ovih X3D procesora, znači negde možda u martu ili početkom aprila, sve zavisi od toga kako oni to budu isplanirali. Ove ploče će navodno spustiti taj neki cenovni limit na oko 100 evra, 120 uglavnom. Iskreno ne znam da li je to cena koju oni predviđaju, tih nekih 125 dolara, da bude kao bez poreza, pa onda na to računamo još PDV kod nas, ko zna kako će se to izdešavati, sve to ćemo vidjeti sve kad stigne. Ali otprilike su procurile i neke specifikacije vezane za A620 chipset i mislim da većini kupaca ili budućih system buildera neće nešto pretjerano smetati to kakav je on u konačnici, ako je ovo istina sve, pošto je ovo kao glasina još uvek, ali vidjet ćemo potvrdu u narednih verovatno mjesec dana ili ne znam. Sve zavisi, ali kao što rekoh, pratimo i ovo je iznenada tako iskočilo. Također imamo konačno i potvrdu datuma izlaska onih X3D procesora iz 7000 serije i koji će sve modeli biti, a da bi proverili o čemu se tačno radi, moramo pogledati prvu poruku sponzora. Nova sezona popusta na partnerskom VIPKey Sale sajtu je stigla i ekipa je pripremila trenutno najbolje cene za sve vas koji planirate da legalizujete Windows i Office instalacije za vašu ličnu upotrebu. Uz kupon kod WC20 koji je ispisan na dnu ekrana, a koji unosite prilikom checkout procesa, dobijate jedinstven popust koji vam skida cenu najpopularnijih softverskih paketa za 25%. Pa tako, možete kupiti Windows 10 Pro za svega 13 evra, Windows 10 Home za samo 11 evra, Office 2019 za 40 evra i specijalni Windows 10 Pro i Office Bundle za svega 52 evra. Ovo je pre svega sjajna prilika za vašu uštedu, ne zaboravite uneti kod WC20 jer na taj način skidate cenu i ujedno podržavate i moj kanal. Puno hvala na izdvojenom vremenu da pogledate ovu reklamu do kraja. Ok, krenimo od prve vesti, znači AMD A620 chipset specs potentially revealed. Sad ćemo da vidimo o čemu se radi. Konkretno, nema nikakve potvrde, to piše i u ovoj Tech Power Up vesti, ali imamo neke otprilike specifikacije prema onome što je izvučeno sa nekih slajdova ili ne znam da li ovo neko pustio neke NDA informacije ili nije, iskreno, ali ja nisam dobio ništa, tako da ja ne znam. Otprilike A620 chipset bi trebao biti uglavnom fokusiran na PCI Express Gen 3, dakle što se tiče samog chipseta, dok će sve ono što je vezano za PCI Express 4.0 u smislu kao neke podrške za to ići iz procesora. Znači sam procesor će biti ograničen, to jest ti lane-ovi koji idu iz procesora će biti spušteni na 4.0 maksimum. 5.0 neće biti podržano navodno, međutim postoji još jedna glasina da će biti dve varijante tih ploča gdje će kao omogućiti nekim proizvođačima ako žele da imaju malo skuplju A620 ploču da dopuste, ne znam, M2 da bude 5.0 i onaj prvi PCI Express za grafiku. Međutim konkretno za ovaj A620, taj neki generalni najjeftiniji chipset u smislu najjeftinijih ploča, trebalo bi da ima 8 lane-ova PCI Express Gen 3, to vam je taman za dva ona M2 SSD-a. Znači ako budu 3 M2 slota na ploči, jedan bi mogao ići iz procesora, a ova dva bi bili Gen 3 iz samog chipseta. Zatim što se tiče ovih USB konekcija, Gen 2x2 neće biti podržan, samo Gen 2 standardni, to je ono 10 gigabitni. USB 3.2 Gen 1, ono na ploči, onaj mali konektor neće biti, znači to nije podržano, bit će onaj običan USB 3.1 valjda, ili kako se već zove. CPU overclocking nije podržan, to je standardno za ove A ploče, A320, A520, međutim podrška za overclock memorije je dostupna i ovdje kao što je bila i na onim pločama, znači možete i XMP da aktivirate, možete i manuelno da se igrate sa memorijom. Ne znam koliko će to biti bitno, zato što je još uvijek onako malo, kako kažem,
drugačije to kod AMD-a na ovoj novoj platformi gde ne možete baš da se razmašete sa nekim frekvencijama, već će ovo verovatno biti vezano za one AMD Expo profile i te specifične RAM kitove koji su pravljeni za to. Kod AMD Expo memorija je to omogućeno, kod ovih koje su samo XMP ja mislim da nije konkretno. I ovdje imamo dodatno to kao CPU PCI Express konfiguracija na pločama, bit će samo Gen 4, to je restricted to PCI Express Gen 4 za PEG, to je za grafiku, i za M2. Ja mislim da je to prilično dobro za sve koji jure ono neku jeftiniju varijantu, jer mislim da vam neće nedostajati PCI Express 5.0 ako već jurite neku jeftiniju ploču. E sad, iako neće biti overclocka, moja pretpostavka kod ovih ploča je da će one ipak morati imati malo bolji VRM zbog ovih 170W procesora, jer sumnjam da će izbaciti ploču za AMPad platformu koja neće podržavati u startu sve modele, od onog početnog od 65W do onih najjačih koji nisu X3D ili 7950K. I ova X i 7900X koji imaju 170W TDP, znači to jednostavno ne možete napraviti neku basic pločicu da to ne podržava konkretno. Neće niko stavljati te procesore na takve ploče, ali svejedno, mislim, ne možete napraviti polovičnu podršku. Tako da mislim da tu ide najveći deo te cene, iskreno, zbog komplikovanijeg VRM-a i jednostavno kompleksnijeg samog dizajna procesora. Dakle, to je vezano znači za A620 chipset. Šta vi mislite o tome, da li je $125 kao početna cifra za jednu ultra basic pločicu previše? Ja bih rekao, u nekom idealnom svijetu da bi ovo koštalo maksimalno $70, 70 evra, 125 kao neki dodatni premium, još plus ograničeno sve na DDR5-icu, ne znam, iskreno, malo mi je čak i ovo mi je malo visoko, pošto znam da će cene biti još veće kod nas konkretno, tako da očekujte realno oko 150 evra da bude neka najjeftinija matična ploča, znači za AMD, za AM5 konkretno, kada su te nove u pitanju. Znači ovdje imamo isto tu neku vest o tome da će neki verovatno proizvođači imati malo drugačiju verziju tog A620 chipseta, pošto se pominje da će ta jača verzija biti kao derivat Promontory 22 chipseta ili uopšte kodnog naziva za to, dok će ove jeftinije, te koje bi trebali imati nižu cenu, trebale biti zasnovane na novom čipu koji je Promontory 21 ili tako nešto. Ali ovo je totalna glasina, znači ovdje nema nikakve potvrde ni sa jedne strane. E sad, druga vest koja se juče desila, vezana je za X3D procesore, i predstavljeni su modeli sa cenama i konačnim datumima izlaska tih procesora, što je dosta interesantno jer su oni trebali originalno 14. februara da izađu, ali su pre jedno 5-6 dana odloženi dok se kao ne objavi konačna informacija kad će zvanično da izađu. Tako da smo dobili tri modela, 7600 X3D je izostao nažalost, ja sam očekivao da bude takav jedan, ne znam zašto ga nema konkretno. Mislim da je, to jest ja se nadam da će ga kasnije pustiti, ali trebalo je nekako da se spusti to još dodatno. Uvodi se novi model, 7800 X3D. 7800X, koliko vidim, neće ga biti, ali će biti u ovoj kategoriji. Znači sad idu na one non X3D i X3D, i plus one non X varijante, jel? Ali 7800 X3D ima cenu od $449, to je sve bez poreza. Ako sad gledamo konkretno, kod nas vam je 7700X nekih 430 evra, a 7700 je 404 ili ravno 400 evra. Znači 450 plus 20% 7800 X3D. Mislim, jedan je kao model iznad. U toj istoj klasi 8 jezgara 16 redova. Ono što me malo buni kod ovog procesora je što ima niže taktove od X modela 7700, znači ovo je maksimum 5 GHz boost, base clock je 4.2 GHz, tamo je 4.7 ako se ne varam base, i boost je preko 5, solidno, međutim ona ima 105W TDP, ova ima 120W TDP. Tako da je malo čudno.
I ima 104 MB keša, iskreno ne znam koliko ona ima keša, ali ovo je drugačija vrsta, ovo je onaj 3D V cache. Onda imamo 7900X3D, 12 izgara, 24 threada, 599 dolara, to je nekih 50-ak, ja mislim, evra skuplje, bez poreza od onih standardnih 7900X modela. E, on već ide do 5,6 GHz boost, to je solidna razlika u odnosu na ovaj 7800X3D. Doduše, base clock je tek malo veći, nekih 200 MHz, 140 MB tog 3D V cache-a i opet 120 W TDP, to mi se sviđa, na primjer. I imamo 7950X3D sa samo 4 MB cache-a više, istim TDP-om, i 100 MHz većim boostom, a opet nižim base clockom. I ja mislim da će ovdje ovaj 7900X3D biti najbolji, bar po pitanju ovih boost taktova, za sve one koji ne žele da overclockuju, pošto će biti to omogućeno, ali naravno treba će vam mnogo masna ploča, da se tako izrazim, jel, za taj overclock. I koliko vidim po ovom videu, treba će vam minimum 280 mm all-in-one hlađenje za tako nešto, jer će biti onako vreli procesor izgleda, budući da imaju u startu veći TDP za nekih 15 W od ovih standardnih X verzija tih procesora. Tako da, iskreno ne znam, mislim, nije čak ni loša cena toliko za ovaj 7800X3D, ali mi ovaj 7900 deluje drastično bolji za nekih 100 dolara više. Ako je ovaj 500, ovaj 600, mislim da je nekako logičnije ići na tu varijantu. Znači, ako budete planirali neki X3D procesor, 7900 po meni ima nekako najviše smisla. A on će biti dostupan već 28. februara, dok ovaj dolazi negde u aprilu 7800X3D, tako da se mora čekati još za njega. Znači, čitav mart se čeka za 7800X3D, a ovaj 7900X3D će biti već krajem ovog meseca dostupan. Tako da, iskren da budem, znači najviše mi se taj 7900X3D sviđa od tih novih modela. Možda bude na testu, ne znam. Pratite kanal, pretplatite se, lajkujte, sve to znači, povećava taj vidljivost u algoritmu i ako više vas dolazi da gleda ovakve klipove, mislim, to boostuje čitav kanal u potpunosti. Ja nikad ne volim to da vam govorim kao pretplatite se vamo tamo, ali znači dosta. Dosta znači i primećujem da u posljednje vreme isto je aktivnost se malo bila pomerila i kad ovakav neki video pustim, onda to skoči drastično i mislim da je vidljivo samo kanala veća kad ovako nešto se obrađuje. Sad naravno ne treba zaređati svaki dan kao što sam ja sad posljednjih par dana to radio, ali što više bude ovako tih nekih kao videa, tako ćemo progurati jače kanal i stizat će više robe na testiranje, ako ništa drugo, mislim. Čisto da vidimo to u praksi kako radi. A mislim da je to dosta bitno. Znači, jedno na papiru što vidimo ovde, a drugo je kad se to lepo istestira i kad se vide oni pravi rezultati. Zato što se oni ponekad dosta razlikuju od onih fiktivnih rezultata kako je to u marketingu predstavljeno. Ništa do tada, znači do kraja ovog meseca. Gledamo se u nekim recenzijama. Pozdrav svima!